Da, kratko. Nosi, šprintu! Staj! Sve u redu, mir, stižemo, stiži, gledaj čak svoj! Da imaš! Šta se zaustavlja? Pazi, gubi, i mir! Daleko si s ruku. Daleko si od igrača. Večke, ne znam da ću se zaustavio, znači kad ti možda možeš ti muču gol. Vrši, Gabi! U izolaciji ova je. To vidiš ono što je ovo. Dati bloku, mir! Došen! Došen! Ej, reci mi da li želiš ili ne? Došen! A ili ne? To je igrača. Još! Šta tražimo? Brže, šibaj! Super mi vrijeme. Još je ono. Maričić! Nema šta s njom, slobodno je Maričić, sve u redu. Ivane, još! Bliže Luki, Pero! Samo je daleko! Samo ti vade, Malović, odlično, niste naučili prvi put. Igraj! Lovrić, pak smo dobili prvi put gol, ništa nismo naučili. Samo ste malo spod u sredini, padamo! Lovrić, ajde dođe ovdje. Golmani. Maskir s prvog pita. Zagorac je ovaj.
ide prije, Rampa! Pričamo da, tu. Evo ti ga. To normalno. Ivane, Šime, digni se do osmice. Osmica je tvoja, Šime. Pero, daj, Pero. Dva puta, toga, što ajmo, diši se, Ivan. Diši sad. Gol ti je prazna. Daj, koji je zadatak? Zadatak! Vaš zadatak! Gabi! Bravo! Sad, Gabi, šta sad? Daj me, Gabi! Ej, sad, tu je zadatak, ti imamo dole, ne čujem! Stavi prije pod kontrolu, pa ti ušao do. Malo smanje. Malo smanje. Više Luka! Mir! Sad otvare, diši! Gore diši! Evo ti je sam ti 1 na 1. Leđa! Mir! Prema našem golu, Gabi! Brže! Luke Pavičić! Bravo, šta tražimo? Brže! Šprinta, Ivane! Rafa, daj, Rafa, mikni moj, beri trak. Široko, ćeš prebliz, može, diši se svi, kaži ga, Tićo. Evo Ivane, jel imaš tratara? Može Ivane, može! Sad, ne viš, evo on je liniju dodavanja da je ne može.
više do igrača. Gabi! Gabi! Brže! Gabi! Gabi! Šteta. Ti možeš Sličak sezonu. Znači, jedan zadatak imaš. Ostaje ovdje, Gabi, di ti stojiš? Da, super, aj si pomakni onda. Drago mi je da znaš, ja to je da sada praviš. Dođi ovdje. Gabi, tiči. I ti trebamo doći, bravo. Daj! Šime, bek je sam. Gabi nazad, jedan i drugi nazad. Šime, super si došao, super si napravio prijenos. No bek nam je sam, Lović ima igrača da leče. Kurni je tu mrda natjera i tiče kada ide naprijed. Gledaj, napad. Ajde, Gabi, dalje! Čuvaš ti kuda? Mir, Leo, dođeš, primisli mi staniš. Širok, mir! Asper, koji igrač? Zašto ideš u nazad? Naprijed su 3 boda, širina 2 boda, nazad je 1. Zašto ti stalno za 1? Daj ti naprijed! Hoće opet kasnije širinaš. Hoće, daj odmah. Gabi prema sredini i nazad. Pričaj! Gabi nazad. Daleko si došao od igrača. Mir, Leo, ajmo, digni se, Leo. Evo ti ga gledaj, Rampa, diši pravo, povedi je. Javimo se, Marko, ovdje u me. Mir, Marko, crta do vidi. Lukaš, slobodno traži loptu, Lukaš. Vidi terena, vrši. Sad je molim ti izaći od igrača kako je ovo. Mir! Pavičić! Stani! Ajmo, išli jak! Ti si igrač, trenutno nismo uspjeli primiti loptu. Daj se smiri, ako loptu stani, slušaj. Ako loptu dolazi s ove strane, kako počnete napadati njihovo suprotno krilo? Daj, molim te, samo je prebroj iz prve na naših beka. Znamo šta radimo, ajmo, daj, skoncentriraj se. Širio tiče, daj, otvori se. Širili su, ajmo, daj, došli. Evo ti je Marko, daj, reagiraj, Marko. Stvori se, Šime! Bravo, Dubi! Ajmo, konačno, mir! Bravo, počuvaš i mir, trebamo doći, ajde, vodimo već, Adi! Gabi, stani, pusti mi. A daj, predaj, Luka! Može, guraj! Ko ima u loptu kad je lopta treba, vi ili on? Bravo! Koji igrač
Prvi tim. Adi ne vezni si, još ne zanimate ovo. Sad, piši se! Gabi, trebamo se čuvat kad ne odustamo, Gabi! Mir, ajde! Ima ruka! Prati, Marko! Odi kan, ajmo malo otvoriti! Šivec, to je vezni, inače koji je primio loptu, a ti su 20 metara od njega. Diži se do vezni. I, čekaj, spusti se ti vani već. Spusti se ti vani. Šta mi smeta? Šta dalje? Šta baciti se? Prema sredini, Gabi, sprint! Neće. Gravica. Mir, stižemo ga, mir! Došli do igrača! Došli! Vrati ti igrač! Stao si tu i šta ti? Do igrača! Adi, brže! Ne. Hvala jasno!
Daj izaći u blok, došli se čak se pomakne na tvoj mjesto. Šime, počnu doći, traži je. Ajmo, daj nam prostora koliko hoćeš. Dođi po nju. Šime, daj nam prostora koliko hoćeš. On zna da ćeš ti krenut na logiku. Ti ne staneš točno, ne gurneš ga i ne kreneš u šprintu. Super, voli. I doćiš još 50 puta dok ne kreneš kako treba. Širiš, ideš van. Vanja, krije, Vanja! Vas! Vas! Tu smo bili, ej, mir, trebamo okrenuti stranu. Ovi smaštati leđa, ne napadne, mir, skupi, hajde skupi! Sad, Ljuljaj, brže! Makni se, Gabi! Može, Ljuljaj! Hajde, Ljuljaj! Sad! Biće dobro. Svi trebamo doći! Tako je! Gabi! Stani! Bog treba dati rješenje Beko. Ali ovako ne pojavimo se nigdje. Daj dođi u taj prilaz. Dođimo iza leća, komotki! Znači, mir! Može! Gabi, dođi! Žilikić, dođi! Ajmarić, znaš u blok, skupljaj! Gubi! Skupljaš! I onda on može izaći u blok. Gubi! Ako je tu ispred je bliže golu nego onaj dole. Dobro, znači radi krov da on izađe
Da. Kad zatvore oči, mladi Dobro, sve okej, jel? Dobro, vidimo se. Javimo se. Ajde, dobro. Marković, jesi prešao centar?
slažem. Bravo, Šime.
čuva nam niko nošena. Diš se! Diš se crveni do igrača! Sad nikog ne čuvaš nošen! Pići Gabi! Igrači ispred tebe, ajmo gledati! Ovdje vidim. Ovo igrača, brže! Zadraško, brže, šprintaj! Mir, gotovo je sad, gotovo je! Nastavimo, Vero! Jesti ti kad, znači kad je lopno i ulazi na kraju! Abi, nazad! Jesti, brže! Vaj! Ajrović. Pa da. Šibaj Gabi!
Bravo Jura. Kako se diče. Uplaše Jura igrače, to je dobro. Ne, draga, ne. Nisam Biti doma. korektan, ništa ti Teta Iva, da sad ćemo završiti. Ajde, kad dođemo, kad dođemo, onda čekaj, čekaj, ćeš i... Znači širi, mir, bez Ništa, nema kako. Ajde da se dođemo. Slušaj, kad dođemo, ja ti se javim, da će ona ispred. Da, bit će ona ispred. Može, može. Poslije. Poslije ćeš ići kod. Da, ići to plani i da. Barbarić, tu smo, brže! Ide vidi šta imaš tu. Ništa imaš. Vodi. Prostor. Još se ovo žiša. Lukas! Kamo glede? Čipaj, Barbarić, čipaj! Bravo! Padaj, tako, ne padaj, ide pas! Dobro. Komentaš. Šime mi da. On ima se vezi. Bravo. On ima više dodjela. Više dodjela.
Imaš igrača, uči. Naši. Igraj. Sve se igra. Varaj, brže, Gabi preko, brže. Ajmo Leo,
otvori se! Evo ti je Leo! Može iza, može preko, nisi, daj preko, ajde. Daj, diši se, diši se! Diši se, Gabi! Ne spadaj! Diček, ti si se raširio! Bravo, Ivek! Diček, svoju je Leo ima pod kontrolom, ti se moraš raširiti, ti stojiš na metar od njega. Jedan igrač čuva vas dvojica. Daj se raširi! Čekić, izvrsno, bravo! Bravo, jasno! Halo? Evo igraju još, igraju još nije gotovo. Da, nije. Ja sam zapravo koliko 3 polovice. Tu sam, da, nije. Ne znam, ja šta ćemo reći, nešto će Ajde, pomakni se, ajde, do vratara, Ma dobro, brže! ma ne treba, ma napravimo, nema nešto. Završimo. I ako ćemo vracati jedite budemo nešto. Ajde, ne! Ma nije to, To još za treće polovine. Dosta sam zadovoljan. Vode nemam pojma. Pa dobro su okej. Ili do tamo? A? Story, evo. Stiš, vrati smo, Gabi, slobodno igraj! Skupi sredinu, Gabi! Brže, Paničić! Dalje, ništa, dalje, Lukas! I to mi je premalo. Možda mi dajte od 6 do 10. Zovem se. Više, Tinček, više za skok! Dobar je sačuvaj, Tinček! Ti moraš ići sad. Prema naprijed, prema našoj strani. Bravo. 3 put 20, mislim. Može s ruku! Više možda. Malo agresivnije s ruku. Ivane, dođi po nju. Evo sami, daj mu. Sad, šutra, sad!
Još je Luka. Bravo, Luka. Da. Pići! Ivane, pići! Jedan na jedan, zavis vide, Ivane, nazad! Piše. Sve odlično. Brže. Odlično, šta tražimo? Brže! Daj, prebaci, Sruk, skupi prvo, osiguraj naš gol, Sruk! Tražiš malo Ivek, pustimo se malo slobodno. I goma. Čemo lović? Bravo. Bravo, Šivikić, još! Ajde, raspade van. Ja se sjena, uzam mobitel da snimam, vjerovatno ćeš on će mi snimati domnički dosta. Šibaj, otvaraj, brže! Evo je Adine! Može, Adine! Može! Šibaj mi gol! Imaš ju! Igraj! Tvoj igrača može, Liček! Adije! Bravo, Srbije! Treće poluvrijeme bit će 45 minuta. Уже ima 30. Maničić, mir, potvrdi je! Sam si! Ej, Daj dubinu! a je, stigli. Aha, je. A, sad je pri kraju. Je. Vi, dobro, sve okej. Kako je vrijeme? Sunčano. Da, čak i ovdje, da. Isto. A ona, ugodno. Da. Adi, Čujemo se, vidimo. Može. Adi, šprintaj!